priča o jednom hrabrom čoveku. Njegovo ime je Dragoljub. U teškim vremenima Drugog svjetskog rata mnogi su se plašili da pomognu drugima, ali on nije. Deco, moramo biti hrabri, ali ne znam šta će biti sada. Mama, da li ćemo biti bezbedni? Mama, ja se bojim. Ne brinite, nisam vas zaboravio. Ali to je opasno. Ako vas uhvate... Nekada je važno učiniti dobro, nego misliti na strah. Ova su vaša nova dokumenta. S njima ćete biti sigurniji. Nikada vam ovo nećemo zaboraviti. Ovdje ćete biti sigurni. Čuvajte ih! Ja ću im prošiti hranu. Biće kao moja porodica. Postoje dobri ljudi na svijetu. Samo radim ono što je ispravno. Dragoljub je rizikovao svoj život da bi spasio druge. Nije bio vojnik, nije imao oružje, imao je samo hrabro srce.